10 minuta uletim. Daško? Da, reci, brate. Šta ima? Nemam ništa, brate. Evo, došli smo. Idemo sa turneje. Imali smo neki koncert. Gde? U Sava centru. Vi? A? Vi? Sore, ti si imao koncert, a ja sam samo bio kao počasni gost u loži, gore. Evo, došao i ovaj naš drug. Naravno, brat. Ja sam bio podrška. On je bio više u publici, ogrebao se za neku... Družio se sa Darom. Za neku, ono... Za nešto se ogrebao. Vidimo oči, jebote. Vidi ga. A pije se ladno pivo, a? Pa šta? Šta, na kumov račun, šta? Što je džabe i Bogu je drago. Da, evo nas, tu smo. Tu smo ovdje, ovaj... Nećemo da kažemo. Blizu Jatagana, pošto više ništa ne radi, svratili smo na pivo, ladno kao zmija. I ovaj... I eto, idemo malo kod Miloša, se družimo. Bila je opet neka žurka tamo ovamo, neću da spominjem imena. Ja sam malo promukao, pošto koncert je bio mnogo težak. Bio sam prateći vokal Milošu. Odradio je svaka mu čast. Nemam reći, nemam komentar. I eto, sad svakam. Jedino najgore je bilo kad sam se okliznuo na bini. Da, okliznuo sam na bini. Pao mi je mikro. Sreće da sam imao bubicu. Bile su mu visoke stikle. Nisu me stikle. Jebale te stikle. Moram ovo je vidio, šta da radim? Da uveličao se, a? Jelena Karleuša je padala 100 puta, pa što ne bi ti jedno... Ono kad ima štikle. Pa, naravno. A ja ravne patike i... Ode! Ali klizalo je bilo, tek su obrisali, tek ono, oprali. Posle su... Ali bilo je super. Posle su... Ali vidi, kad sam pao, ja sam nastavio da pevam. Bilo negdje oko 6.500 ljudi, ja mislim, sigurno. Pa više. Više, ja. Prodao sam 7.300. Da, dobro, bilo je neki koji... I 100 sam dao... Da, bilo je neki koji su ulazili ono na kvarle. Ne, veruj, 100 sam ja dao, besplatno. Poklonio si, da. Da. Dobro je, ono, Miloš Đukić sad, tu je pod za popravku za vas. Bilo je top, odradili smo posao i... A i vodo, ovaj, da, vodo elektro, to na ovo izlazi. A i ova je dobra, isto. Da. Na stalu piće, a na polju sviće. Glava u kanalu, žavolo mu talu. Sada pevam pesmu, dok namestim česmu. I boler da šiba, da se kupa riba. Kuhinja mi tresnu, i polomi česmu. Voda nogo šiba, ali balti riba. Biće mnogo hitova ovog leta, biće ludnica na... na mom kanalu i na kanalu Kafe Zaleta. A i bit će nova iznenađenja. Evo nas malo tu kažem lebo. Slučajno smo sreli Kamenog, našeg brata. Da. Kojeg mnogo volimo i podržavamo. Tako je, samo da se stabilizuje. Da se stabilizuje. Ali on nikako da se stabilizuje. Hoće. Pa hoće. Da mu sredimo malo kuću tamo. Ne. Znaš kada će onda se stabilizuje? Kad bude ukopali tamo pa ga zatrpamo. Ne. Kad budemo plakali pola sata. Ne. Kao što smo plakali ono. Za Iliju. Neće. Ne, plakali smo za Kamenom ono. Ne, što smo snimili. Pa sredit ćemo malo Kamenom kuću da ima neki bar normalne uslove. Samo je obećao da će da bude normalno, da neće da se... Šta radi, nije ni bitno. Kako da bude normalno? Biće. Po meni je to nemoguća misija. Misliš? Pa vidim oči. Ja mislim da hoće. Vidim oči, buljave. Vidim u facu mrtvačku. Pogledaj. Koji to? Pa Kamen, evo. Koji iz filma, bre, maratonci... Evo, gledaj sa kamere. Maratonci trče počasni krug. Pogledaj. Pa ne mogu sad da ti okrenem. Posle kad završim snimanje mentolu, jebote, on je mrtv. Nije, bre. Da vidim. Nije, bre, vidi kakav je, i lepota je, evo. Pa dobro, nego nisu... Dobro, ja, pa ovi nisu mu stavili šminku. Pa
Ovi moje, iz moje reži. A sa Pinka došao, ali nisam ustavio šta je. Evo ga, vi, dobar je. Kaka lepota, ala. Odličan. E, Kameni, šta si mi rekao za ovu ribu? Šta ćemo da radimo sad? Ajmo. Pa koja? Kako se zove? Zna ona mene, ja nju i to. E, pozdravljam moju drugaricu Amelu. Pošto je rekao da nikad ne pozdravim u jednom klipu, evo puno je pozdravim. A ona se zaljubila u? Pozdravim, ne znam koga se zaljubila, ne bi da imenujem. To ćemo da vidim. Ali, pozdrav za Draška. Pa Draško je tu, štaga. Draška smo tu, evo. Slušaj, evo ovako, Kamen je pozdravio mene. Dobro. Ja pozdravljam Kamenog i mnogo ga volim i poštujem. Ne samo za... Mnogo je dobar. Mnogo mi je dobar prijatelj, naravno kao i Miloš Đukić. Dane, nije Đukić, nego Mandić. Pozdrav svima. Koliko vas ima? Imam vas mnogo, jebno. Jaki smo ko Rusija. Ko tri Rusija na njemu. Eto. Puno pozdrav. I šta ćemo sad ovaj Kameni da radimo? Mi što imam da Ljukićem. Hoćemo da idemo do Kaje. Idemo do Kaje. Sjeti. Hoćemo da idemo da... Da, idemo tamo do Miloša. Do Miloša, da. Da. A ćemo da idemo da vidimo šta radi Đana. Da idemo šta radi Đana. Ona se sad tu svrlja da dođe. I beži, naravno. Zna se šta radi. Neće da me bijemo, mi smo ipak džentlmeni. Možda prošetamo malo tu do kafane, popijemo neko pivce na muzikice i tako. Može, Osmi? Naravno, uvek. Uvek bilo. Pa je to. I eto, šta da vam kažem? Kasni su sati. Ovdje se ubrzam, ustajem rano. Ustajemo rano. A ujedno izgledat ću susar. Proli. Izgleda. Ozbiljno. Drži telefon, tučko. Idi u livadu gore. Kameni, drži telefon. 1-0 za mene. Usaj, mamu. Opasna je to stvar. E, sam zajeba. Ali ne zeban se, još trpim. Koliko trpiš već? Pa nemam. Pola sata, a? Nemam pojma. Koliko smo snimali? O 2 sata. A šta, samo što ti nije izletelo? Izgleda. Ne smijem da prdnem, čovječ. Izletat će. Je se desilo to tebi neko? Ba, nije mi... Imao sam par puta frku, ali nije mi se desilo baš da mi je izletelo. E, meni... Ali imao sam frku. Meni jeste. Ali izlećem iz autobusa i ulećem u žbunje neko. Mene je bilo sramota. Samo se čuje drrrr. I uzmem neki list, jer ja pošto nemam uvijek maravice kod sebe, uzmem neki list. Pa ko bi imao u tom momentu? Dobro, pa bolje se usedem u livadi, nego da se usedem u autobusu da me neko vidim. A mene je bila sramota, pričao sam u nekim klipovim. I dođem do kuće, prođem kapiju, da uđem u kuću. E, to ti je najveća frka. Yeah. Od kapije do WC-a, to je. To je, brat. I onda ide Rafala. Rafala paljba, brate. Sen iz nogavicu, ono. Ovo jebote. Već sam to rekao jednom klipu. Nema veze. Jebi ga, to kad jedeš supu sa pivom i hlebom, to je zajebalo. Kume, kako je bilo? Se tebi to desilo nekad. Jeo je on sa mnom. Ali ja sam ga odrao. Ono da si se ukeđo, da si se ono prostor. Kako nije? Kako nije? Kako ne, najbolje se ne izrašao. Šta je ono, u gaće? Pa krenuo sam da prdnem i rekao, ma neću da se usrem. I ono kad je krenulo, rekao, puh,
ono sve mi znao ljudi. Eto ti, jel vidiš da nisam ja jedini? Pomeri se. Znači, bilo je i kod tebe toga, pa bilo je i kod mene, jebi ga, šta ćeš, pijemo mnogo, brate. Pa jebi ga. Ali jednom si desilo i ti je to. Pa dobro, jednom, dva put. Nije to strašno ništa. Da, da. Slušaj... Mnogi neće da priznaju da je to prirodna pojava. Isto što, što kaže, neću da spomenem čovjeka što za šuljeve. Ja nemam, stvarno nemam šuljeve. Nemam šuljeve, brate, ono, normalno brišem dupe, nema ništa, sve je okej. Ali imaš ljude koji imaju te šuljeve. I jebem li ga, neću da spominjem imena. Ali je li imaš ti kameni šuljeve? Ne. Nemaš? Ono, kad brišeš bulju od krvi, to? Ne. Nemaš? Hvala Bogu, ja pijem dupe. Pa dobro, to je okej. A ti loš mi? Šta? Imaš ti šuljeve? Ne. Nemaš? Ne. E, to je super. Samo što povraćaš ulicu. Ništa imaš... A dobro, to ti je... Ništa ima kočnice. Jedi govna kume. Ne, ne, dobro, on ima taj ujutru ritual tog. Da kenja, piša, malo povraća, ovo ono, dobro, to ti je to što ti je. Pa spremanje. Pa spremanje, pa se obuče, pa torba na leđa, alat, sve ide na posao. Svaka čast mi može, ja znam. A kad idem na nastup? Da, i da, on nosi mikrofon i izvučno. I svaka mu čast. Dobar je. Ja ga obožavam, to je moj brat. Hvala. Ti šta kažeš, Kameni? Ništa. Šta da kažem? Šta da kažem? Šta da slažem sad? A da je ne rastužim, ne učinim, ne delja, i svi smo tu, ali mene Kamenog nema. Prekinuli ste, ja sam ja lepše da otpeo, ali dobro? Ne vezi. Ajde, pa jebi ga. A predsjeci, bre, bolite, koje treba ti prskuća sve. Noć ja sam sanjao plavog slona od 1000 tona i 200 miliona dolara u kešu i belu smeši. Jebote, da sam visok 3.03, jebote. Noća sam sanjao da sam divac vlade. Amerima i snova, lupamo blokade, jebote, da sam visok, 3.03, jebote. Vole me svi, neću da se probudim, jer mogu da poludim. Da pozdravimo sve fanove. Pozdravimo. Pozdrav sve fanove. Pozdravimo sve. Pozdrav, Draško, sve fanovima. Pozdrav, sve fanovima, evo od pratiocima. Nas. Ekipa je mala, ali odabrana. Ekipa do ludila. Loš mi, Draško, Kameni. Odjavljujemo se, nisam okrenuo kameru kako treba, ali bit će klip dobar. Sve najbolje, sve nam živi i zdravi. Pozdrav. Pozdrav. Svima.